Ja mislim, ja sad da vam kažem ovako, gledam ove Hrvati i muslimane, kad sam razgovarao i s onim izbjeglicama, njihovim jadovima iz Vareša, i oni mi kažu, generale, mi kad vas vidimo kod da je Bog među nas došao. Badava vam je to, ako se niste osvetili, koliko ste bili oruđe u nečijim rukama. Jer nekomu je obećavao bit će Hrvatska do Drine i on se zanio tom idejom i bio u stanju da proguta brdo ispred sebe, da bi mu se to desilo. Sad kad je ostao bez ičega, on jednostavno onom komu je to obećavao i u to ga guro, ne smije gledati ni na sliku. I zato sam ja ove pustio sa Manjače, da dođu svi i oružje sam im dao u Vareš. Zašto? Zato što poznajem vojnu nauku. Sada sam ove prebacio i idu za Kiseljaka. Zašto? Manje će braniti Kiseljaka nego što su Skupa i Travnik i Vareš. A posle će ići iz Kiseljaka u zapadnu Hercegovinu, u Dalmaciju i nju neće braniti, da će sa mnom, ako ja budem to hteo, Skupa na to napraviti.